Dobar dan. Ovo je jedna pesma koja se zove Istina. Istina prišla mi tiho, tiše, najtiše. Šapnula tajnu, veliku, veću, najveću. Da volim, voliš, volimo. Da dajem, daješ, dajemo. Da čuvam, čuvam, da čuvam, čuvaš, čuvamo. Tebe, mene, nas. Svet je divan, divniji, najdivniji. Ako biram, biraš, biramo, da se smejem, smeješ, smejemo. Šapni ovu tajnu svima, veliku, veću, najveću, da istina bude lepa, lepša, najlepša. Ako ujutru biramo sreću, bit ćemo srećni, srećniji, najsrećniji. Hvala.